extrem ab. Naja, aber ich mach's wieder. Was denkst du, ist gut? Hey. Jetzt selten. Da, Ed. Ed? Odavde ti mi krećemo. Ko mi? Ah, za sad smo ja i Sivi, još nisam složio svu ekipu. Pa koga imaš za sad? Imam samo tebe. Samo mene? E. Kako će Abona sam da švrcam ljudi, šta ti? Pa ja se uzdam u tebe da ćeš još nekog naći. Uzdam se u mene. Dobro, reci mi kako to sve funkcionira, kako šta? Pa fino, mi smo uvezani sa ekipom iz Hrvatske. Mi naplatimo im što pritramo tamo, onda naplatimo i od nje što smo im doveli na noge. Oni dalje piče za Italiju, uzmem pare. Jednostavno. Dobro zvuči, evo. A gdje nađeš migrante? A dole kod one napuštene kuće, znaš, tu je uvijek ima. I pravilo je nikad i nego nimo više od 4. Dobro, dobro. Dobro, kad startamo i to kad će? Odmah sutra. Imaćeš dvojicu. Dobro. Ništa, te me sutra. Hajde. Hajde.